Ja sam gledao i danas ćemo igrati Sra Games na Badline, kao što igram na Pjalofta Village kao i uvijek. I ići ćemo na, koja je već tamo ruta, West. I danas sam pripremio jednu zanimljivu, tačnije nije zanimljiva tema, ali dobro. Ipak je nešto, a to je da, kao što ste primijetili, jučer sam postavio klip, a i danas sam. To je zato što je počeo ovaj raspust, februarski, tako da sam našao slobodno vrijeme i pa će tako biti svaki dan klip, tako da budite spremni i očekujte klipove. I još sam nešto htio da vam kažem, tačnije još par stvari, a to je da se giveaway, znate ovaj giveaway što sam rekao na PvP-u, rekao sam da će giveaway biti na 130 subscribera. Ipak giveaway se odlaže jer sam tu cifru jako brzo stigao, tačno nisam baš jako brzo, ali za mjesec i po dana sam stigao do 103 subscribera, tako da se zahvaljujem na tome mnogo, ali giveaway se odlaže se na 200 subscribera, to je stvarno potvrđeno, tako da očekujte još malo giveaway. I još sam nešto htio da kažem. Da, i očekujte nekada i daily upload što se tiče snimanja, jer sam našao slobodno vrijeme pa sad mogu da snimam. Inače izvinjavam se toga što nije baš bilo 2 nedelje snimanje, inako sam imao veliku volju i želju da snimam, ali jednostavno nisam bio u mogućnosti. I da, ako primetite da mi malo laga, sad 40 FPS-a, tako negdje vrti se oko 60, vidite da mi tako loš FPS, to je zato što sam tek sad uključio komp, došao iz škole i uključio komp i odmah sam odlučio da snimim klip, ne znam zašto, tačnije znam da bi što pre stigao da izrenderujem, editujem i uploadam, pa da bi mogao da nešto drugo radim, tipa što se tiče ne znam nija čega. I da, zahvaljujem se na 103 subscribera, pred 2 nedelje smo imali 60, a već smo stigli do te cifre, tako da vam se zahvaljujem mnogo. Da, i očekujte ubrzo, tačnije možda sutra klip Vanile, igramo na Ultimate SMP-u, ovdje je Vanja ili Kleksović, pozdrav za tebe. I tu sam se gradio baš neku low kuću, tačnije tu neku kuću koja, kako da kažem, nikad nisam radio takav stil kuće, tako da sam prvi put probao. I da, dobro, to sam rekao da i u nedjelju idem u End, tako da budete spremni na to. Šta sam još htio da vam kažem, ne znam, zaboravio sam, da, i dobro, to sam rekao u prošlom klipu, da očekujete challenge i još malo. Sljedeći klip će biti, ili vjerovatno, ne, ipak će SG biti sljedeći klip, pa posle tog SG-a će biti klip u nedjelju gdje ću snimati F5 ili F1 challenge, nisam siguran koji ću challenge snimati, ali ipak bit će challenge. Znam da je lik iza mene, nemojte mi komentare pisati da kao nisam vidio lika. Samo se plašim da bi sad ne dođe s leđa, pa da mi bude fail record ponovo. Inače ovo mi je, ne znam koji, treći fail record, ne znam, pošto sam malo priigrao i ubili me timeri i jednostavno sam se izrađovao, ali dobro, to, opa evo ga još jedan lik ovdje, bolje da bežim, jer će me lik, ojoj evo ga još jedan, beši. Ipak ću ja jesti jedan apple, da budem siguran da ne budem ubijen. Inače, ako ova epizoda, na primjer, da me sad ubiju, ipak ću postaviti, jednostavno ne mogu više se rage'ujem. Znači, nema tolike živce, inače, izvinite zbog lošeg FPS-a, tako se negdje vrti od oko 60, ipak je to loše, ali ne objasnom sort, da, nego nisam lepo video, šans ljudi da nisam lepo video, ali malo se šalim. Da, još malo se bliži, tačnije ima još 2 nedelje, 2,5, ne baš 2,5, 2 nedelje, 2 dana do kraja raspusta, tako da očekujte možda 10 klipova do kraja tog raspusta, pa će to biti bolje za mene i za vas.
Inače sad je počeo deathmatch. I možda će biti, bit će, dobro, sljedeći klip sam rekao, ili F5 challenge, ili F1, ili one chance plan. Vidjet ću, odlučit ću koji challenge biti. Samo znam da će biti challenge. Inače, ako me ovaj lik ubije, ovaj moj teamer, random teamer. Znači, ne mogu lepo da spije. Low previše. Hvala ti moj teamer, oh my god. Motherfucking lying, why you always lying? Čekaj, sad da malo nešto razmijenimo stvari. Opa, frame drop, žestoki, Znači, ovo bio sad žestok frame drop, izvinite zbog toga. Nemam ni za Iron Source. A sad da mu napišem... Izvinite što ovako sporo kucam, to je zašto sam u braku. To treba. Evo kao ovdje. Chest plate. Kako se piše, ne znam ja. Nije kako se piše. Ali dobro, nema veze. Ipak će znati... Ipak će znati šta znači to. Ali sad smo već krenuli, ovaj lik dobro se bol spamuje. Ja ne umem da bol spamuje. U tome sam najlošiji. Nikad nisam umeo da bol spamuje. Hop. Ovo je bilo intens, veoma intens. GG. Znači sa pola srca koliko sam imao već. Jedno srce, ne znam, nisam vidio koliko sam imao. Sam ga ubio, dobro, ništa ljudi, to je bilo to da mi bio nastavio želaka, jeste bacite like, share, subscribe i sljedeći klip, pozdrav.